Dragi gledalci, nadam se da se ne plašite ninđi. Ja sam kad sam bio mali čitao romane o Leslie Eldridgeu i jako sam se plašio ninđi. Mislio sam da su oni sastavni deo mraka i ostalih opasnih avantura. E pa danas je sa nama u gostima jedan pravi ninđa, to je gospodin Srđan Stanković iz Novog Sada. Srđane, hvala vam puno na vremenu koje ste odvojili za nas i naše gledalce. I pre nego što krenemo u priču o vama i o vašoj ninđucu, karijeri, odnosno ljubavi prema tome. Pre svega vas pitam najvažnije pitanje dana, kako ste danas? Pa dosta dobro, s obzirom da se nadam će biti malo hladnije, dobro je ovako, bitno da nije tako sunčano. E pa preživjet ćemo ove većine, to nam je sada usud. Pa da krenemo na početku, ovo što sam ja pomenuo, Leslie Eldridge i taj čuveni roman o ninđama koji je bio na kioscima. Da li ste i vi kao klinac tako se možda i zaljubili u tu celu priču? Pa kako ne, s obzirom da je moja generacija malo kasnije došla do romana, počeli smo naravno sa stripovima, ali u tom nekom momentu, krajem 80-ih i u stvari sredinom 80-ih, kad je ceo taj boom ka ninđama i borilačkim veštinama bio svuda po svetu, ti romani su došli samo tako i u naše ruke. Kažem, ja sam malo mlađi bio, tražio sam stripove sa slikama, tako da mi je trebalo malo više vremena da uđem i u ove roman avanture, što bi se reklo. I onda ste čitali romane, maštali o tome i kako ste odlučili da krenete putem ninđucua? Pa mislim, evo, kao što smo malo pre sve to pomenuli, ko 80-ih, 90-ih nije hteo da bude ninđa. Ja mislim da svako dete bilo gde na planeti je imalo tu ideju da će jednog dana postati ninđa kad poraste. Pa u suštini, ja sam kao klinac bio džudista. Inače sam iz sportske familije, s tim da nisam baš bio dobar sa loptom, pa je otac tražio neku zamenu za mene i upisao me na džudo 82. u tadašnju Slaviju. Znači, i dan danas je Slavija na Spensu. I tu se neka moja ljubav ka borilačkim veštinama počela razvijati na svu sreću, zahvaljujući mom ocu i majci koju su me tamo upisali. Ono što mi je jako bilo bitno, što je naš trener bila žena, Mara. Tako da smo mi svi, mi klinci, hteli da pokažemo da je naša trenerica bolja od svih i stvarno smo davali sve od sebe da opravdamo sve to što nas je učila. Nažalost, početkom 90-ih doživljavam tešku saobraćajnu nesreću i lekari kažu da je to što se tiče mog sportskog života, da ću moći koliko toliko da se bavim rekreacijom, ali nekim takmičenjem i ozbiljnim treningom ništa. Meni to nije dalo mira i počeo sam da tražim borilačke veštine koje nisu toliko sportskog karaktera da bi ja mogao sebe da uklopim i da nastavim da se bavim nečime. Tako da svašta sam nešto probao, i kung fu, i aikido, i sve što smo mogli da pronađemo ovde u našem gradu, Novom Sadu. Da bi slučajno preko prijatelja u jednoj poseti Beogradu kao klinci upoznao čoveka kod koga je taj moj drugar trenirao, Blaža Nastova, koji je dan danas aktivan, koji je moj prvi, možemo reći, ninja učitelj. E sad, morate znati da ono što Hollywood i stripovi i romani prikazuju, ono što zapravo to jeste, nema baš veze sa vezom, ali u suštini svi smo mi počeli da se bavimo borilačkim veštinama, kao što sam malo pre rekao, ne bi li bili na neki način ninđe, bez obzira da li je to ninđuci ili neka druga borilačka veština. I posle godina i godina treninga, od 96. kad sam se oporavio od te saobraćajne nesreće i posle svih ovih stvari koje su se desile u našoj bivšoj državi, 2001. kad smo se otvorili, meni pada na ideju da odem malo da vidim sveta i gde drugde nego u Japan. I stvarno dobijem jednostavnu vizu i sve to. Taj prvi put sam išao sa mojim učiteljem Blaža Nastavom, bila je moja ideja. Tako da smo se uputili za Japan sa vizama, nismo imali pojma šta nas tamo čeka. Kupili smo avionske karte u periodu, znači kad sletimo i kad se budemo vraćali 3 meseca. Našli smo mesto gde je taj naš učitelj vodio treninge i posle toga svake godine Japan. I onda ste postali sensei na kraju. Na kraju sam postao sensei, imam tu titulu, veoma sam ponosan na to. Ako neko nešto može da nauči od mene i ako mogu s nekim da podelim moje iskustvo ili ovako popričam kao sa vama, tu sam i bit ću srećen da to podelim sa bilo kim. I ja sam jako srećen, zaista ja sam veliki ljubitelj tih priča ninđucu filozofije. Recite ovako, pomenuli ste malo pre da postoji razlika između tog holivudskog pristupa, komercijalnog, kako god to nazvali, i onog pravog japanskog originala. Po čemu je ta razlika i kakav je to pravi pristup ninđucu filozofiji? Pod jedan,
prisjetite se malo filmova koje ste gledali, onih dimnih bombi i tako nekih drugih stvari i sad razmislite da li bi to stvarno u 14. i 15. veku Japanci imali tu tehnologiju da bace nešto, to napravi dim i nestanu. Ne kažem da nije bilo takvih stvari, ali u suštini ono što je bitno vezano za tu ninja mitologiju i priču koju mi danas imamo jeste da je to zapravo borilačka veština koja živi danas. Gospodin Masaki Hatsumi, koji je trenutno glava familije, odnosno čovjek koji vodi to sve, je 34. Generacija koja to prenosi s kolena na koleno. Tako da, vi kad odete tamo i učite borilačku veštinu, nije samo da učite ovo što trenutno sada je aktualno, već bukvalno celu tu istoriju koju su svih tih 34 generacije prenosili. Tako da su poznati se kulturom i sa svim drugim. Ja nikad nisam imao... nije mi interesovala samo tehnika borenja i da budem jači od nekog. Jednostavno, zbog tih mojih povreda, znao sam da nikad neću moći biti nešto u tom smislu. Ali da upoznate drugu kulturu, da se upoznate sa istorijom i toliko stvari da za svako nešto tu nađe, mislim da je to nešto neverovatno. Meni je to ulepšalo život i otvorilo vidike i naravno spojilo sa gomilu ljudi sa drugih krajeva planeta. E sad, ono što je jako bitno, a jedan od prvih naziva za ninja je bio Shinobi, što u suštini predstavlja, kao što ste rekli na početku, ljudi iz mraka i tako nešto. Međutim, oni nisu nosili uvek ta crna odela i sve to što mi znamo, već su bili ljudi koji su skupljali informacije. Znači, često su se maskirali u neke, ne znam, pesnike, ulične izvođače. U suštini, to su bili ljudi koji su, za razliku od tadašnjih samuraja, imali drugačiji cilj. Ne da se pokažu časno u borbi, naravno bilo je toga, već da ukradu neku informaciju, nešto nabave, vide šta se tu dešava i tu informaciju prenesu i prežive kući. Znači, njima nije bila toliko ideja da časno umru, koliko im je bila varijant hoću dođem kući svoje porodice. Kao starovremenski špijuni. Kao starovremenski špijuni i to jesu na neki način prvi hajduci, ili kako ćemo ih već nazvati, tog japanskog vremena. Ono što je tu jako bitno kad neko kaže da li je to mit ili stvarnost, samo ću pomenuti jednu osobu, to je Hattori Hanzo. Najveću popularnost je dobio po tim japanskim filmovima i naravno u Kill Bill filmu, on je onaj koji je napravio Mači ili Umi Thurman. On je stvarna ličnost. Ja sam posjetio njegov grob u Tokiju. On je služio tada gospodara Tokugawa i Yasua i pomogu mu je sa svojim načinom borbe i drugih nekih stvari da postane glava Japana i ujedini Japan. Postoji njegovo koplje s kojim se borio i s kojim je bio neustrašiv, izloženo tu da mu je i grob u tom jednom hramu u Tokiju. I on je stvarna ličnost, stvarno je bio iz ninja porodice, iz tih planina Ige, Iga Ueno, gde u suštini je i sve to i nastalo, taj drugačiji vid, pristup borbi i sve to što smo malo pre nabrojali. I najveći bulevar u Tokiju, kao i jedna od metro linija, se po njemu zove Hanzo. A sad, oprostite mi, ja sam ovako laik zaista, ali... Ad hoc mi pada na pamet da vas pitam, da li su ninja zaista iznad po borilačkim veštinama i umeću ovih klasičnih karate ili samuraja, ili kako već mi pada na pamet, imaju li više mogućnosti i većih znanja nego prosječni? Ne, drugačiji je pristup borbe. Znači, sve borilačke veštine koje mi danas znamo, kao što su karate, judo i ostalo, su malo novijeg tipa. Imali su tu modifikaciju kako se Japan otvarao zapadu i sve tome. Naravno, i tu i sport učinio svoje. A sva ta preteča toga, te stare japanske borilačke veštine su u suštini pravljene da ljudi prežive. Znači, to je bio jedini vid. Znači, da imaju neki skill da u to vreme koje je bilo haotično mogu da prežive i opstanu u tom svom haosu. Ono što su se ninja razlikovali od drugih boraca tadašnjeg Japana ili samuraja jeste to što nisu obučavani da se bore u bojnom polju, znači u velikim masama i svemu tome, nego kao što sam napomenuo, mali broj ljudi, mazni informaciju, uradi neki zadatak. Kao gerila neka. Kao gerila i naravno tu je bilo i dosta žena i svega toga, jeli, to je tako pa je tako. Da li vam nedostaje Japan? Veoma. Zadnji put sam bio, nažalost, pre korone. Posle toga se u Japan dugo nije moglo ići jer su ostrovi bili su jako puno zatvoreni. Posle toga sam ja dobio ćerkicu, ali nadam se da sledeće godine možda ćemo ići svi, a ako ne ići ću sigurno ja. Iz prostog razloga jer svi ti tamo moji učitelji kod kojih sam učio ovih 20 godina unazad su polako već blizu 80-ih i, nažalost, to je neki sad krajnji voz da uhvatimo još nešto što oni mogu da nam pruže i prenesu. Vi ste pravi čovjek koga bi pitao ovako nešto što ja verujem, ali ipak vas da pitam. Da li je Japan i njihova filozofija života i sve tamo
kad ste bili kao da je neka druga planeta. Jeste, i to je ono što mi najviše prija. To je jedina država, a imao sam sreće da sam puno proputovao, gde se ja osjećam da sam daleko od ovog sveta. Znači, sedite drugačije, spavate na drugačijem krevetu, jedete štapićima, drugačije se ponašate. Znači, nigde, ni u jednoj državi, garantujem vam, nije toliko različito nego kao u Japanu, naravno i u ostalim azijskim državama, ali Japan je baš specifičan. Baš specifičan zbog toga što je bio i ostrvo i dugo su bili zatvoreni i dan danas taj modern Japan i stari Japan, ta kombinacija je nevjerovatna i meni prije svaki put. Mogli bi jednom da se nađemo ponovo pa da pričamo samo o Japanu. Može, kad god hoćete tu. A recimo pre nego što odete pa onda ili možda kad se vratite. Kad god želite tu. Srđane, hvala vam puno na vremenu još jednom koje ste posvetili. Meni je zaista bilo interesantno i malo mi je bilo vremena za sva pitanja koja ste trebali da postavite. Da, malo je uvek vremena, ali drago mi je da smo barem razmenili par rečenica i da će nekome ovo biti interesantno. Tako je. Hvala još jednom. Želim vam svako dobro, kako u prijatnom životu, tako i svima što se bavite. Hvala vam.